Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli na predstavljanje knjige Devojka koja je opsedala snove našeg sugrađanina, mladog i čuvek pisca Nemanje Stevića, kome želimo uspeha i svako dobro na tim putu, na tom putu kojem je krenuo i u tom svetu književnom. A o njemu će nam govoriti njegov stariji kolega, takođe naš čovek, pesnik, naš Toni Perdić. I pre nego što dam Toni u reč, ja ću da vas zamolim da ih jednog i drugog pozdravimo jednim aplauzom. Dobro večer, poštovani gosti. Hvala vam što ste večeras sa nama i što svojim pristupom ovoj čin promocije činite značajnijim i svečanijim. Na početku bih se ipak prvo zahvalio direktoru biblioteke, gospodinu Lučiću, koji nam je omogućio da u ovom znamenitom prostoru upriličimo naše druženje. Poštovani prijatelji, u stihijskom naletu hiperprodukcije i agresivne pojave koje kakvih književnika, samozvanaca, zaista je velika sreća i velika čast upoznati jednog ovako autentičnog, valjda je završilo, ali? Jeste, mladog književnika koji pleni svojim čistim, etičkim, besprekornim pogledima na život i svet oko sebe. Nemanja Stević na sugrađanin već je odlučno zakoračio na domaću književnu scenu i ovaj roman o kome ćemo večeras govoriti, Devojka koja je opsedala snove, je jedan odvažan iskorak, verovatno najzapaženiji do sada u njegovom književnom razvoju. Ako uočimo da je pojam sna i u samom imenu romana, naslutit ćemo da je tematsko uporište našeg književnika i da je, između ostalog, da se tu naslućuje taj sve prožimajući peti element, ta kvintesencija koja predočava utešnu spoznaju da je duša čoveka, kako bih rekao, u neprestanom lelujanju između jave i sna i da se ona nikada definitivno i neopozivo ne gasi. Složio bi se na početku sa recenzentom njegove knjige Marinom Đenadić, koja našeg autora definiše prevashodno kao pesnika, preoblikovanog u dobrog pripovedača. On taj svoj epifanijski i lirski uragan i ne pokušava da potisne ni ovako zahtevnoj formi kako je roman, već ga kroz dijaloge svojih junaka i utemeljuje kao kompatibilnu komponentu istog, kada recimo za poeziju kaže, evo citirat ću te malo, ako mi dozvoliš, izmaštani svet u kome žive oni koji su zaljubljeni, pisanje nije posao, to je zov duše, kaže pisac. Pisanje je pasija, neka potreba da se izrazi najčitkija misao iz glave, neka vrsta prožimanja ili, u drugom citatu kaže, pisanje je savršen beg od stvarnosti, beg u neki sopstveni svet, satkan po motivima i svoje mašte, po svojim idealima, u kome ćemo konačno možda naći mesto pripadanja. Dakle, pred nama je jedan egzistencijalno ljubavni urbani roman prožet brojnim stilskim ukrasima, vođen jednim stabilnim narativnim tonom i ja vam ovom prilikom neću prepričavati, prepustit ću vama to zadovoljstvo da odgonetate pičeve neposredne i skrivene poruke. Ja ću samo pokušati da vas zaintrigiram da to učinite što pre. I kao što je davnih vekova u svojoj čuvenoj filozofskoj alegoriji Život je san rekao Calderón de la Barca kroz replike svojih junaka da je snaga razuma i volje direktno naslonjena na sudbinu i na snove, tako i kod Stevića prepoznamo taj vekovni hod po zamračenom lavirintu u kome smo se našli i u kome zatečeni tražimo racionalne odgovore. Međutim, nekada odgovori jednostavno i ne mogu biti isključivo racionalni i tada Piščev stav se prepoznaje u samom romanu, poput skakutavog kamenčića po površini vode inercijom, gracioznog zamaha, plešu, protivno zakonima fizike i logike, ti stihovi žudnje, dakle muzika koja je u funkciji još dublje ekstaze i dok čitamo, tragajući za Piščevim mislima, za apsolutnim smislom i sami bivamo opijeni njegovim poniranjem u kovitloce razigranog uma, u delirijume kojih smo se odrekli umeđu vremenu zato što smo se pomirili sa tim da ćemo ikada do odgovora dopreti. Sada malo o strukturi romana. Pred nama su četiri poglavlja,
Iako bismo morali da se izjasnimo ko su glavni junaci ovog kompleksnog variranja po svakodnevici jedne provincijske pozadnice, onda bismo izdvojili pisca kao centralnu ličnost romana, a odmah je tu Neđa, njegov odani drug koji preživljava društvenu i ličnu agoniju, tu je i Steva Dević, svojevrsni pisčev alter ego, momak koji se lakoćom korača kroz život, ne mareći za posledice. Tu su i upečatljivi ženski likovi, Eleonora, Maša, Viktor, drug iz kraja. Naravno, galerija likova je mnogo bogatija, ali ova ekipa je suštinski najzastupljenija u romanu koji ćete čitati gotovo kao nekom akceleratorskom transu, kao ono, ona potreba da se što pre dođe do razrešenja, da dođete do kraja, jel? Jer Rasplet je jedna neverovatna metafizička čulna erupcija, jedan katarzični krešendo koji će vas učiniti ispunjeni i uspeće da vas odmakne od apatičnih zamki koje nas svakodnevno vrebaju kada pokušavamo da proniknemo u smisao našeg bivstvovanja. Ova prividno predvidiva kronika jedne provincije sa svim njenim junacima uveliko je omaž vremenu koje je netom isteklo. Izranje u romanu i uspomene koje, kako vreme odmiče, izgledaju sve dragocenije i poprimaju gotovo mitski kontekst. Osjeća se pisac prilično ganuti na poslednji rat i na njegove tragične posledice, u priči o Neđi, o njegovoj stradaloj supruzi, prepliće se, dakle, jedna konkretna tragedija, sećamo se svi, nažalost, pre koliko sad, 20 i nešto godina, zločinačko bombardovanje NATO alijanse voza u Grdeličkoj klisuri. Nemanja Stević poseduje izuzetan pripovedački dar. Snažne ekspresionističke bravure koristi u kombinaciji sa afirmativnim humanističkim načelima i na taj način deklariše se kao odgovoran pisac i pisac svestan društvenog trenutka. To je i neposredno potvrđuje, udarujući stavove u dijalog svojih junaka, kada između ostalo kaže: pre svega smo ljudi, cita, dakle, pre svega smo ljudi, pa tek zatim se glupo određujemo koje kakvim vrstama i podelama po veri, naciji, bogatstvu i siromaštvu, po poslovima kojima se bavimo, da se bar tom tvrdnjom vodi ljudski rod, manje bi zla bilo među čovečanstvom. Čak i u prvim kadrovima romana, kada se dvoje od njegovih centralnih junaka, Neđe i Eleonora, susreću na krovu bolnice u nameri da realizuju svoje suicidne planove, ali ih prst sudbine ostavlja sa ove strane sveta, možemo gotovo da osetimo taj zadah beznađa koji se volšebno preobražava u novu nadu. Devojka je u kandžama retke bolesti, poznate kao Klein-Levinov sindrom ili fenomen uspavane lepotice. Dakle, bolest je nekontrolisano gura u višednevni ili čak višemesečni san, ali i tamo u snu ona živi taj svoj iznuđeni život, izmorena strahovima, zemljom, ali polako pronalazi i nadu. Neđe je vojni invalid iz poslednjeg rata, čiji suicidne nagone dodatno pojačava spoznaje da je ostao bez porodice, bez voljene žene i nerođenog deteta. Svojevrsni žanrovski kolaž od kog je ovaj roman satkan, obuhvata iz perifernog plana i neke angažovane teme i čini ovo štivo dodatno snažnim i kompleksnim. Nemanja nam, dakle, ukazuje na anomalije u svim sferama društvenog života, apostrofirajući njihovu pogubnost. Ilustrujemo to ukazivanjem na problem korupcije u zdravstvu, na primjer, na koji književnik rečima naratora opominje. Dakle, citat: mnogi behu pojedeni korupcijom, žudnjom za moći, vođeni time da nečija majka, dete, nečiji otac nije vredan da živi ako neko ne doplati određenu cifru za njihovo spašavanje, kraj citata. Ili recimo na poguban uticaj tabloide koji služi isključivo za manipulisanje i senzacionalizam u cilju sticanja neke, hajde da kažemo, materijalne koristi. Dotiče se tek ovlaš pomena politike i kaže nam posredstvom svojih junaka da je to jedna nečasna neminovnost koja i ne zaslužuje da bude posebno obrađena u romanu koji ima mnogo plemenitije i uzvišenije ambicije, da nam da odgovore na koje još niko nije uspeo da učini. Pre nego što nastavim sa prikazom ove knjige, dogovorili smo se da ovde negde u publici poklonimo na da sve prijatnije tonove. Stoga bih zamolio majstora Ivana Pavlovića da nam veče lepše svojom prvom novelom. Za večeras. Ovo radi, izvinjujem se.
Silo međa ga ulažiš. Da, da. Sada bih zamolio našu poštovanu Anu Žikić da nam pročita jedan odlomak iz romana po izboru autora i da odmah zatim najavi autora zbog koji ste verovatno svi uvijek mnogi. To je tako, je samo još malo, još malo ste. Ali žao. U nekom drugom jutru video bih nas kako pijemo slatke crveno vino pod svetlom kućne lampe i kad onako pripiti preplavljeni emocijama razmenjujemo slučajne dodire nežne i duge dok nam u očima iskre kopne. Bilo je jutara da bih je video u mom zagrljaju. Jednom od onih zagrljaja za koje čovek žali što ih nema više i češće. I udomljavanje njenog obraza na mom ramenu. I kosu loknesto dok pakolje se stapaju u njoj jedne decembarske noći. Da, viđao sam u jutrima u pekari dok bih čekao da me usluži i noći u kojima je drijemala u fotelji dok sam je do obzorja posmatrao kako spava. I kada je bila princeza koju je trebalo probuditi poljupcem, i kako, nakon što bih je probudio, plešemo uz ljubavnu pesmu nekog američkog izvođača i kako ta pesma postaje naša. I tih jutara na tren je tako snažno sijala na usnulom nebu, da sam gotovo mogao pronaći izlaz iz svoje sobstvene tame. I u tim trenucima sam ponovo osetio klice zaljubljenosti, tamo toliko da zabolicaju, a odmah zatim iščezu i ostave prazninu, ali vredelo. Uvek je vredelo. Imali smo se kako samo pesnik i muza mogu imati jedno drugo, iskonski povezani. I tih sam jutara znao da negde u nekom drugom paralelnom svetu zasigurno postojimo kao par, kao jedinka. I znao sam da je tamo negde
obasipam pesmama, ružama, romantičnim zasedama, od kojih verovatno vri krv. I da sam tamo negde imao tu čast da spoznam ukus njenih usana, što je ideal koji će večno buktati u meni. I to saznanje nije bilo dovoljno. Da smo tamo negde u nekom dalekom svetu sreći. Došao taj trenutak, zamolio bih sada našeg mladog autora, Nemanju Stevića, da nam se obrati. Svoje Nemanja. Dobro večer svima i hvala što ste došli. Najvažniji savjet koji sam dobio u vezi pisanja bio je Čikaratka Popovića, mog prvog izdavača knjige pesama. Tada sam se vodio nekim idealima koji su bili malo pogrešni i smatrao sam sve što zapišem da mora da ostane u takvom obliku i bez ikakvih korekcija, bez ičega. On me samo čutke posmatrao i onako mudro progovorio. Slušaj me ovako. Kada napišeš nešto, pusti ga da odleži. Sačuvaj, stavi to u neku fioku, da nećeš vraćati neko vreme. Nije važno da su to meseci, ali makar i godine. Svo to vreme iskoristi za čitanje. I to sam upravo i uradio. I, kaže, rekao mi je, kada se ponovo budeš vratio toj priči, kaže, vidjet ćeš da vidjet ćeš u totalno nekom drugom obliku. Međutim, i dalje nemoj dirati. I ponovo je zakopaj u neku fioku iz koje nećeš vaditi neko vreme. Kada se ponovo budeš vratio, daj neko drugo da pročite. Nemoj ti da je čitaš. I to sam joj poslušao. I tek nakon nekog vremena, a znaćeš kada bude došao taj trenutak, vratit ćeš joj se i napravit ćeš od nje ono što zaslužuje da bude. I zahvalan sam Čikaratku na tom savjetu i ovako tvrdoglav, ispratio sam ga i tako je nastalo ovo delo koje je pred nama. Putovanje ovog romana je otpočelo pre nekih 10 godina. Kada je nastala prva verzija u formi kratke priče. I tada sam usled nekoliko prilično zanimljivih snova koje je opsedala neka tajanstvena devojka i koju sam zapamtio do detalja što je prilično nesvojstveno snovima, odlučio da je zapišem. I umesto da se pozabavim malo ozbiljnije njome, zakopao sam je u neki duboki predel. I nakon dve godine trebalo je da se nađe u mojoj drugoj knjizi Bila jednom jedna ljubav. Međutim, usled nekih čudnih događaja, u poslednjem trenutku, iako je bila favorit među pričama, ja i Marina Đenadić iz kreativne videonice Balkan smo odlučili da je zaostavimo. I kao da je ostavimo za drugi deo knjige, koji nažalost nije izašao, ali da je izašao ne bi bilo ovog romana. Godine i godine prolazile i ja sam čitao svo to vreme slušajući Savija Čikaratka i rastao sam i kako sam ja rastao je ovaj roman i dobio je na kraju svoj punokrvni oblik, kakav je sada pred nama. Tamo kad sam mislio da sam u ovom romanu utisnuo sve što je na moje duši, upoznao sam se slučajno sasvim sa pričom Blaze Kostića Lenke Duđerski. Svi znamo, svi smo čuli za Santa Maria della Salute i to je najlepša pesma ikada je napisana na ovom prostoru. Međutim, čitajući delove dnevnika Laze Kostića, njegove privatne misli, bar one što su ostale, pošto je većinu dnevnika svojih spalio, saznao sam o blaženim snovima u kojima ga je pohodila Lenka, preminula prerano. I video sam u tim njegovim poslednjim godinama života da je predele stvarnosti zamenio predelima snova i sve više im se bliža. I bukvalno poistovetio sam ga sa svojim junakom i morao sam njihovu priču da utisnem u roman. I tako je roman najzad završen krajem 2018. godine i ostalo me da je odrobio ovih nekoliko godina do januara ove godine kada je devojka iz snova najzad utekla
iz tih snovitih predela i ugledala ovo zemaljski svet. Toliko za sada. Nemanja, ja ću sada nadovezati na ove zadnje njegove rečenice, tako se, eto, stilo. Dakle, ipak osnovni akcenat u tom varljivom kolopletu sna i zbilje i potraga za savršenu ženu. Ona, kako kaže naš mladi književnik Stević, je obitava u snu, ali je kadra snagom volje da prebegne u našu potpunu budnost, realnost. Tom osnovnom vodljom se bavi u paralelnim pričama između, recimo, pisca, kako kasnije saznajemo, Branislav Brane, tako, i Danice, tako se slična emotivna, svesmislena, ljubavna žudnja odvija između Neđe i Eleonore, koja u tim dugim fazama sna biva na neki način medijum između tih naših naslućujućih svetova. Naći ćemo u romanu i muze drugih pisaca, mahom klasika poput Hajna ili malo prepomenutog našeg Laze Kostića, i ona će prodefilovati u tom svom egzaltiranom imaginarijumu, ukazivaće se piscu, jer kada se potre granica između snova i zbilje, kada mašta kao skladište najsmelijih snova ubedi um, onda je zaista sve moguće. Ali njegova tajanstvena idealna žena, za kojom traga, nije neka avet, iako se trudi da ga prati krijući se i ukazujući se iza mnogo lica. Ona je ipak, po meni, najsličniji Andrićevoj Jeleni ženi koja nema u onom delu gde Andrić kaže: ja znam da ona spava u moje senci kao u čudesnom logu iz kog ustaje i javlja mi se neredovno i neočekivano po zakonima kojima je teško uhvatiti kraj, čudljivo i nepredvidljivo. Kako se samo može očekivati od stvorenja koje je i žena i avet? I potpuno isto kao i sa ženom od krvi i mesa, i sa njom dolaze u mahove u moj život sumnja, nemir i tuga, bez leka i objašnjenja. Kraj citata, dakle, to je bio Andrić. Koristeći načelo licencija poetika, u želji da nam što ubedljivije dočara ushićeno svojim muzama, književnik Nemanja Stević koristi imena boginja iz grčke i rimske mitologije, ipak ne ulazići u konflikt sa svojom tradicionalnim hrišćanskim ubeđenjima, već su oni u funkciji izoštravanja, izvinjava se, te vasenjanske ekspozicije koja se gotovo u svim religijama svodi na jedan fokus, a to je ljubav. Meni je posebno draga Stevićeva želja da u vremenu koje je ne tako davno minulo, premda autor je uvek mlad, 30-godišnjak, tako, znači, udahne na neki način nostalgičnosti, da nekim plemenitim prisjećanjima lamentira na tim za njega srećnim godinama. Jer, ako sam dobro povezao, to je pre 10 godina radnje, ali tako, kada si krenuo da pišeš i tako. Iako je sociološki aspekt ovde tek jedna od većih obuhvaćenih tema, naš književnik Nemanja Stević ne propušta priliku da u prolazu ne iskaže kontrolisani revolt prema društvenim okolnostima koji nisu mazile, mislim na njegovu generaciju. Dakle, ali se njegova generacija, eto, snalazila kako je mogla na krilima poštenja i temeljnih vrednosti koje su zatekli u svojim kućama i okruženju. Dovili su se junaci njegovog romana, nisu išli prividnom linijom manjeg otpora u inostranstvo, radili su sve moguće poslove, nisu zazirali od istih. I to je razlog što sada imam potrebu, pošto sam približno generacija njegovih roditelja, da se izvinim njegovoj generaciji što im nismo uveli, što ih nismo uveli neki bezbrižni svet, što im nismo omogućili ležerniju budućnost. A oni su, eto, ipak postali časni ljudi. Ovaj momak koji sedi pored mene večeras posjeduje sve te osvedočene vrednosti i fascinirao me svojim vrhunskim vaspitanjem. Zahvalan sam mu na ukazanoj časti i prilici da iznesem svoje skromno viđenje. Tu našu međugeneracijsku kompatibilnost prepoznao sam i u izboru muzike, izboru pesnika, filozofa, sve ćete to naći u knjizi na koje se on u svom delu, dakle, poziva. Imam utisak da Stević sa lakoćom prevazilazi iskušenja današnjice i hrabro stremi ka neistraženim predelima u tom svom stvaralačkom procesu, nudeći jedan ubedljiv poetsko-prozni odgovor. Imao bih još nebrojene observacije da vam iznesem, ali sam ubeđen da ćete se sami uveriti da je reč o jednoj veoma uspeloj knjizi koja se zaista čita u dahu i koja nas i posle svih dosledašnjih promišljenja vrlo efikasno vraća u stanje zaboravljene ozarenosti,
zato što su mnogi od nas zaista zaboravili da gledaju na svet tako čistim i plemenitim očima kao što to u svojoj knjizi čini na nekih 300 strana književnik Nemanja Stević. Dozvolite mi da ovaj večerašnji prikaz završim jednim fragmentom iz finalnog poetskog delirijuma iz 4. poglavlja koji se zove S one strane snova. Znate li kako zvezde nastaju? Možete li nazreti tu priču? Kada se dvoje zagubljenih sastaju, zvezde ko pupoljci po nebu niču. Možete li, poštovani posetioci, nazreti kako se sve čudesa još kriju u ovoj sjajnoj knjizi? Evo, sad ćemo da proverite. A sada, šta smo planirali, Nemanja, pomozi mi sada se pustiti i uživajte u jednu numeru Ivana Pavlića, tako Ivan izvoli zvijek, da se malo pogubi u papiru. Da se majestalno je majestalno. Majestalno, Ivan. Pa ona je prvo bila moja pesma. 20.137, a ovo je sledeći apokon pauza se. Tako nisi prešli. A sada ću zamoliti i Nemanju da se još jednom. Da.
smo sa čitanjem knjige počeli od samih korica, već na početku možemo videti taj savršeni prikaz jedne scene iz četvrtog poglavlja koje se zove S one strane snova, koje je na majestralan način predstavila slikarka Aleksandra Tamburić i koja se izuzetno da zahvalan za toga. Već na samim koricama može se očiti ta simbolika koju sam hteo da sakrijem po poglavljima u vidu kala. Kale predstavljaju neko ponovno rođenje i sakrivene su mnogo poglavlja i predstavljaju neko predskazanje koje će snaći našeg omiljenog junaka, a kome se on i dalje ne nada u tim trenucima. Kale su zanimljivi cvet, koji imam i uzdah i tajanstven i spada u vidarske biljke. Postoji jedno zanimljivo mesto, to je plaža Big Sur u Kaliforniji, gde kale rastu prirodno i obrazuju jedan prelepi vrt koji je izuzetno turistički posećen. I tamo su umeli da obutavaju razni književnici, kao što je, na primer, Jackie Ruak, jedan od mojih omiljenih književnika, koji je tamo pisao neke fragmente romana na putu, koji se inače i pominje ovdje u mom romanu. Takođe, kroz čitav roman je mnogo simbolike i mnoge imena koje su prožeta romanom imaju svoje značenje, tako da koga bude zanimalo, to može kasnije izražiti. Naprimjer, ime jedne cvećare iz romana je prevedeno sa Tolkienovog vilenjačkog jezika, znači san. Gde se tu može očiti neki Tolkienov uticaj na moje stvaranje. Tim Ujević je rekao u jednom svoj pesmi samo je sam stvarnost. I te njegove reči su duboko urezane u lik pisca koji, okovan večitom tugom, gubi dodir sa stvarnošću kako roman odmiče i plovlja u taj njegov zamišljeni svet snova u potrazi za onom koju traži od kada je svet začet. Kao što je Toni malo pre pomenuo neke delove iz romana, pisanje predstavlja taj neki beg iz ovog našeg, za nekoga ružnog sveta, ružne stvarnosti u neki zamišljeni maštoviti svet koji stvaramo po nekim našim merilima i u kome pronalazimo utočište ili utehu, pripadnost. Pisanje je nešto što duša traži od nas i ta neoboriva želja duše da putem reči iskaže ono što mi u našim skrivenim dubinama krijemo najčešće od nas samih, a i od drugih, i koje nas sprečava da se suočimo sa svojim strahovima i željama, što na kraju uglavnom ostane nedorečeno. Sad, u samom romanu se prepliče se čita jedan spektar mladosti i zrelosti. Glavni junaci prvog dela knjige Neđe Jovanora su u svojim ranim 20. godinama i mučeni svojom prošlošću od koje je požrtvovano pokušavaju da se istrgnu i želeći da ostanu u sadašnjosti i uživaju tim trenucima koji su im dati, tako nenadano, na krovu bolnice. Dok drugi deo knjige predvodi pisac svojim ludom družinom i njihovim ludim avanturama kojima ćete moći očitati i uživati od njima sigurno, to je neka generacija tih 30-godišnjaka koji su pomalo izgubljeni i budućnost je za njih samo neki snoviti prikaz bez nekih ideala i dok u trenutku ne mare za starost, a lamentiraju, kao što je to Toni lepo rekao, na prethodnim vremenima, na nekim lepšim vremenima, kada je bilo lepo znati svirati gitaru, recitovati prevera, da bi se prišlo devojci, na primjer, ili tako. Kada je u svetu vladao neki drugi sistem vrednosti. I tako je pisac, glavni junak ovog romana, kroz pojedine fragmente svestan stvarnosti i, kao što je to Laza Kostić bio u svojim poznim godinama, i zakupčan je u nekoj rutini iz koje ne želi da pobegne i konstantno tim snovima doziva tu svoju preminulu dragu koju želi u prvom se vrati. U prvom poglavlju, po njegovim rečima, on sebe klasifikuje kao izgubljenog pripadnika drevnog plemena Azri iz starih legendi iz Jemena, u kome je Doni Štulin snimio pesmu. Tako. I
pripadnici tog plemena su u stvari poznati po tome što ako im nije dozvoljeno na bilo koji način da budu sa osobom koje vole do kraja života, oni su sami sebe osude na neko večno lutanje i dok ih ne stigne kraj života. I kako pesnik kaže, odnosno pisac, svaka smrt je slatka naspram života bez volje nasude. Toliko za sad. Zamolit ću Anu Žikić da vam pročite još jedan odlomak. Želela je da postane zvezda kad je više ne bude, da večna sja onako rasuta po noćnom platnu. Zvezdi nebeskoj tek po lepoti sude, dok plovi u noći noseći haljinu zlatnu. Želela je da postane zvezda kad joj duše ispari, da je ne brinu bombe, ratovi i zle sile. Zvezdama srebrnim niko ne gospodari i plešu po nebu, ostavljajući trag od svile. Želela je da postane zvezda kad bez ljubavi ostane, da onako bezbrižna tepti po noćnom plaštu. Zvezde ne blede, čak i kada zora osvane, već počivaju kao putokaz i raspaljuju dečju maštu. Želela je da postane zvezda kada odraste, da izgubi ono ljudsko što čuva u grudima. Jedino gore, putevi zalutale laste, pobeći će od mržnje što počiva u ljudima. Verovo ili ne, Ivan opet sad pita, pa to nam je najslađe nekako. Ajde, zamolit ćete i violine sada. Ja baš ne znam da sviram ovaj instrument. Sve ovo pripadnje sledeće, kratko minuta, ovaj... Oprosti. Maestralno, što bih ja volao da ovako ne znam da sviram violinu. Sada, nažalost, primičemo se kraju, zamolio bih autora da nam još jednu odlomka, tako? Da. Nemanje, izvoli.
Reci mi, pisac, kakva je bila ta tvoja Milica? Obratio mi se Neđo, kao da postavlja neko najobičnije pitanje poput kako je vrijeme bilo juče. Moje vene polako nagrizao zeleni napitak, iz toga je u dostupu sa poverenjem koje sam imao u njega sasvim nenadano istekla i doktorska disertacija u njenom liku. U ostalom, znala sam da se neće sećati ni jednu jednu riječi. Bila je, započeo sam, posve jednostavna devojka, sklopljena iz mladića veličanstvenosti. U koraku vična te psihori, a očima kao da je stanovala sama luna. Obožavala je da pleše. Menuetom i valcerom je hranila dušu. Znaš, dok je svojim poletnim korakom lebdela nad podijumom za igru, tako mnogo puta dok sam je posmatrao, kao da je svetlošću iz svojih očiju prosipala trag za sobom. Bila je ona ruka spasa u noćnoj mori. Uvijek je znala da se pojavi i razbije mračne sile koje su mu sedele snage. Kada sam je upoznao, govorilo mi je kako je od kamena, da je moje rečima kako slatke bivale ne mogu dotaći. Još dok mi je to govorila, primetio sam kako joj se sunce pusno napelilo. Kasnije sam zaista saznao da je od kamena, ali drago. I kada bi se nasmijala, verujem da se čita svemir budio iz svoje usnulosti. Zvala me i pesniče. To tako, na tako sladak način da sam se topio poput ovog šećera u našim čašama. Njena se lepota mogla meriti još sa jedinom besmrtnom kraljicom Lutijenom iz čuvenih spisa Silmarilima. Njen treptaj bio je predstav iz nekoliko činova. Kada bi sklopila oči, izgledalo je kao da čita sve tone mraka. Kao da se samo drvo Telperio nagasilo i da naša srca beku tamničena zanavika. Tek da bi ih nakon samo jednog trena opet otvorila i nova zora je pucala na vrat. Tako sam sklon da verujem da je potajno živjela dva života. U jednom bila je moja muza, u drugom kćer sutune zore. Volela je partizan, smrtno je bila zaljubljena od crno-bele boje, baš kao i ja. Imali smo često vidimo na utakmici. Bila je moja huliganka. Toliko vatre i energije u toku krhkoj osobi nikad ranije nisam vidio. Ona je predstavljala dar snova na jastuku budni. Mnogi sam noći prosto probdeo kraj nje slušajući kako spava. I kao da sam nazirao dragocenost takvih trenutaka i da ih u budućnosti neće biti. Svaki taj tren stao je u zrnu beskrajnosti. A sada, počiva poput nekih dragulja u nebeskoj riznici. Da, tako je bila ona. Tako je bila moja Milica. Poštovani posetioci, evo, polako smo taj projektovani koncept istrošili. Imamo još par nekih minuta, ne znam, počnemo da pitamo da li publika ima neko pitanje, a ukoliko ih nema, autor će vam potpisivati svoju odličnu knjigu, evo kako je Psedao snove. Mislim da je cena više nego simbolična, 600 dinara, neko je tako zadužen već da oko plasmana. I a u principu zašto da ne, evo, minut dva, jer neko ima neko pitanje, kad već stižemo. Ukoliko nema, ja vam se zahvaljujem na pažnji, divna ste publika, nadam se da to u nekom novom priliku da ćemo opet ovako imati zadovoljstvo da se družimo sa nemanjima novom knjigom. Tako, hvala puno. Zove mi da se ja vama zahvalim, direktore, da vam se lepo veče nam priredili. Biblioteka će i dalje da bude otvorena za svakog ko radi nešto, piše, stvara, naravno da to ima neki nivo. Hvala vam što ste.